Kad je bilo najteže ponovo Rašić? A dobro, znate šta, ovo je bila jedna teška utakmica za nas zato što je, dolazimo iz dva poraza, da. Jako teška na jednu loptu. Tri poraza ne zaslužili. Da, da. Tako da jako bilo bitno da mi pobedimo ovu utakmicu radi mira u kući i radi nastavka sezone dobro. Mnogo trojki što pokazuje ili da je krenulo ili da su odbrane bile slabe. Pa ne, znali smo da oni igraju 40 minuta zonu, mi smo znali da ćemo dosta šutirati, tako da je bilo bitno da pogodimo, kao što vidite 104 poena data, znači da smo pogađali. NBA rezultat. Dobro, Daške, čestitam, konačno smo prekinuli i ušli u pozitivu. Tako je, konačno. Samo napred. Hvala puno.